Dajte dvije vrste, možete. Znao treba nju da upolovi. A? Znaš bjeloglava? Znaš bjeloglava. Ovo je odlično golube sve. Ono je pa gleda 2 dana kako je donesen.
počeo malo učati domaćicu. S početka je samo nekako meni skočkovi, zaista. Znaš, već je sad se malo domaćija. Nije mliječni, onaj prvi. Onaj prvi. To je, ovo je oduška. Ovo je. Sa crvenim prstom. To je oduška. A ona je tam što vuče, ona je od omere. Ona je prvi. Odazete u vodu. Ovo je što vuče. A nježni, evo ga ovdje pod globica. Jede. Evo. Da, nije. Šta sam ga snimao kad je? Nježni je sad najnoviji, znaš, jer je malo ono uvejan. Počeće, ja niš, ovo je već od omera, ja sam domaćio, kao. Odazve to ovo. Lipa ga stoji. Fino se oće tiče ovdje, ja? Vidim da nemoj gajat, molim te sad. Da se prepade, nek stoji taj dio. Dobro tiče proći u ovom kajčića, u ovome, obično. Ima crna grosla, sašta fino pravda. Isto statua, što je. Da ga nisu patili grče. Dobar je, Astao, pa nisi vam gulica, sad kad se mi ubacili, samo biraju. Sad će biloglavom koži, biloglavom, da. Nađeš je. Krv je učen. Samo moramo napraviti zamjenu. Njemu povadla, samo ćemo vidjeti njemu zamijeniti. Tu ne visi krila, šteta je da...
Nuove rucche. Ovo je golub od Omera, prvi. Od Pavla. Sin. Ovo je od Duške golubca. Ovo je isto od Duške golubca, dobro. Ovo je od Duške golub. Ovo je isto od Duške golubca. Ovo je nježni. Od Tahira nekom. Ovo je ščij od nježnog crvena, ovo je ščij. A ovo dvoje što buču, baš ćemo služiti po onoga od Omera goluba i crvena. Ova što je snijela je ovaj put od letača, bilo je bio Aleksa. Ti završio pauzu? Je završio pauzu, nisi? Imamo Bog malo sad 5. Zapali jedno. Zapali jedan ko čovjek.
Sad mi rekao, objašnjavam šta je od koga, nego bi on upamtio, bolje nek upamtio, ali teško je se tom spustiti, još dok ne uđe u njega. Jer za njega prešao je mrtvi. Nije to, ne znam, ovo je od